Zdravo, dragi moji. Zdravo. Ja danas imam gošću. Ovo je moja sestrišina Miona. I danas ćemo nas dve da pravimo krofne iz rene sa vanil kremom. Pa pogledajte kako ćemo nas dve danas da budemo vredne. Evo, mi smo pripremile sve sastojke. Sada će Miona, izvoli, stavi šećer u mleko. Mleko smo onako smlačile, sipaj sve slobodno, promešaj sa kašičicom. Odlično. Stavi tu i uzmi kvasac i izdrobi ga u mleko. Slobodno. Odlično. Da. Jo, što prska. To ne volim. Nije to ništa strašno. Samo sad uzmi kašičicu, promešaj i ostavit ćemo da se kvasac aktivira. Jura, kvasac nam se aktivirao. Da. Evo, teta će malo da ti stavi ovde brašno. Ja ću ti ovako pomoći. I volje, jako sanjiće da pada. Neće da pada. Evo, izvoli varjaču. Hvala. E sad, stavi so. Vrcni malo. Slobodno ovako. E, bravo. Divno. Zatim stavi vanil šećer. I stavi koricu od limuna. Odlično, izmešaj. Ja ću ovde da izmutim ovako ova dva jaja, lepše će se sjediniti u brašnu. Evo, Dušo, uzmi ova jaja. Bravo. I sipaj odmah i ulje. E, divno. Hoću da ti pomognem da ti sipam ovaj kvasac. Evo, sipamo aktivirani kvasac. I sada sve to lepo mešaj. Da bude onako kompaktno, da se sve pomeša. Evo, ja ću ti sada postepeno dodavati, a ti mešaj. Isto tako lepo. Odlično. Bravo. To ćemo da radimo, mešat ćemo varjačom, dogod bude moglo. Kad se malo testo zgusne, onda ćemo i rukom. Odlično. Sad ćemo vi to videti. Vidjeti me ruka boli. E pa, tako ti je to kad se pravi testo. Mora malo ruka i da zaboli. Evo. Naravno, idemo dalje, dodajemo brašno. Ajde, probi lutkice tetina da vidimo da li možeš. Bravo. Hoćeš da ti pomognem? Možeš. Evo, ako vidi. Ovako lupamo. Lupamo. Mislim da mažemo i da priđemo rukama. Misliš? Mhm. Pa sad ćemo da vidimo. Sad ćemo vidjeti kako stoje stvari. Evo. Ja ću ovo sada malo i rukom. Drži, Mićko. Hvala. Šta li? Evo, testo smo umesili. Ja ga neću vaditi iz vangle. Još je onako malo lepivo, ali tako i treba. Evo. Sada ćemo ga ostaviti sat vremena da odmara. E, Miona, sada dok nam testo kisne,
mi ćemo napraviti fil da bi mogao lepo da se ohladi. Evo, u ovo lonče stavit ćemo ovaj puding od vanile. Hoćeš ti da staviš ili... Pa ti. Malo leti na sve strane, evo vidiš. Pa da, evo. Sada ćemo da stavimo puding od vanile. Evo. Sve to fino. Odlično. Stavi šećer. E, možeš slobodno. Tako. Odlično. Bravo. I stavit ćemo i brašno, izmešaj. Jesmo izmešale? Jesmo. Odlično. Sada ćemo ovde dodavati od litre mleka. Izdvojila sam malo da bih mogla da lepo razredimo i da napravimo finu smesu za ukuvavanje u mleko. Evo, sad će mleko da počne da nam rim i ona tako drži i slobodno vam bliže. E, tako. Bravo. Bravo. E, super. Super. Fil kuvamo na umerenoj temperaturi. Pazimo da ne zagori i mešamo sve vreme dok se fil ne zgusne. Evo, fil se zgusnuo. Sada ćemo u njega dodati i belu čokoladu. Mešat ću dok se čokolada ne istopi, a onda ću isključiti ringlu i ostaviti da se fil potpuno ohladi. Sada ćemo da pogledamo testo. Lepo je naraslo, ali ovako ćemo mi ona da stavimo malo brašna. Da nam se ne bi lepilo. Evo. Evo ga. Što je lepo. Što je mekano. Pa tako treba. Evo vidiš. Ovo ćemo malo da rastanjimo i sa oklagijom. Znaš da bude tanje. Evo, testo smo razvaljale. Evo, ovako debljine otprilike. I otprilike. Evo, pleh je obložen papirom za pečenje i evo, Mijona, možeš da sečeš. Nemoj ovako, vidi. Kako? Pa kreni ovako negde od početka nekim redom. Tako. Pa hajde, hajde. Bravo. Kako? Obavezno malo umoči u brašno. Evo vidite kako izgleda. Stavljat ćemo na pek papir i pravit ćemo razmak između krofni zato što će da narastu. Ove krajeve koji budu ostali, to ćemo premesiti i napravit ćemo još krofni. Evo, krofne smo stavile u plehove. Imamo još za jednu turu 12 komada. Ukupno nam je ispalo 33 krofne. Evo, Mijona će ih malo premazati uljem. Dok se rerna zagreva na 200 stepeni, mi ćemo ovo pripremiti i to će fino da se posle peče. Evo, krofnice su pečene. Sada će Mijona nežno da ih premaže uljem da bi omekšale i ostavit ćemo ih da se potpuno ohlade da bi mogli lepo da ih presečemo i da filujemo sa vanil kremom, tako da ovaj, ne smeju da budu tople jer i fil bi se onda topio i cureo. Evo, fil se ohladio. Sada ću ga umutiti. Ovdje stavljam jedan margarin koji je bio na sobnoj temperaturi. Njega ću prvo izmiksovati i dodavat ću postepeno ohlađeni fil.
Evo, sada ću dodavati krem. Sada ću ovdje izmutiti i slatku pavlaku da ne bude previše čvrsta, nego onako, jer će se još dodatno stegnuti. Stavit ću jednu, dve kašike malo da ovaj krem bude kremastiji. Evo, ja sam dodala celu pavlaku. Nekako mi se činilo da je fantastično ukusno. Evo, vidite kako nisam umutila previše čvrsto, zato što prilikom umućenja ona dobija još dodatnu čvrstinu. I fil je fantastičan. Evo, fil sam izmutila. Pogledajte vi ovu lepotu. Ovo je stvarno nešto fantastično. Pošto nam je krem izmućen, krofne totalno hladne, sada ćemo Miona i ja ove krofne ovako da presečemo. Evo, Miona vidi. Ovako. Svaku ćemo preseći i ovako ćemo stavljati. Ajde, da vidi Miona. Bravo. Evo, ovako stavlja jednu do druge. Evo, ovako ćemo nas dve to da radimo. Možete i vi isto. Prvo ćemo ovako staviti jedan krug svuda, pa ćemo vidjeti onda koliko nam je fila ostalo i naravno dopunit ćemo da bude što bogatije filom. Evo, dragi moji, Miona i ja smo taman imale za dva kruga fila, što morate priznati je vrlo, vrlo bogato. E, sada ćemo mi da ovako lepo zatvorimo svaku krofnu. Evo, pogledajte, samo ovako vratimo na svoje mesto. Ovako. To je to. Evo. Izgledaju čarobno. Mi ono svaka ti čast. E, hvala. Ja takođe. Sada ćemo ih posuti sa šećerom. Hoćeš ti, Miona? Može. Ajde. Ajde. Bravo. Nadam se da vam se dopada. Ako vam se dopada, isprobajte obavezno.